Dragi prijatelji, prošle nedelje sam bio u Jadovnu da spustim glavu pred senama pobijenih. Danas sam ovde sa vama da ponovo kažemo koliko je teško, koliko je strašno kada se zločin ne okaje i kada se ne kazni, pa se uvek ponovi ili zapreti da će se ponoviti. Prošle nedelje sam bio u Jadovnu. Ove nedelje sam sa vama. Kao da se ovaj mesec kome obeležavamo, kome se sećamo, kome pamtimo, nikada neće završiti. Kao da se istorija zločina nikada neće završiti. I dokle god ne budemo imali imena onih koji su zločine činili i bar jednu presudu, ovo kao da se nikada neće završiti. Jame su tu i grobovi su tu i imena su tu i porodice su tu i pretekli su tu, samo nema onih zbog kojih imamo i jame i grobove i siročad i jad. Nema budućnosti u zaboravu. I kada govorimo o potrebi da se otkrije i kaže, to nije pretnja nikome. Pa ne može se valjda bilo ko svrstati iza onih koji su pravili jame. I ne može li se bilo ko staviti na stranu onih koji od Jadovna do danas izbjegavaju odgovornost za nesporne žrtve. Nema gledanja u budućnost bez istine. Teško se okrenuti i gledati napred ako ne znate šta je bilo iza nas. Istina je jedini put ka pomirenju. Bez istine za Srbe, bez istine za žrtve, bez istine za sve žrtve, ne može biti budućnosti. A mi joj se tako radujemo. A mi je želimo. 22 godine je prošlo. Sad bi se neko radovao unucima. U to vreme već nam se deca udaju i žene. 22 godine je prošlo. Neko bi upoznao čoveka ili ženu koju voli. 22 godine je prošlo. Dovoljno dugo da se stvori čitava jedna generacija. 22 godine je prošlo. A mi se još uvek sećamo. Pomilujemo slike. Spustimo glavu pred krstom. I opet nalazimo snage da krenemo dalje. Takav je srpski narod. Teško je ne biti ponosan na njega. Teško je ne biti ponosan na ono što je izborio. Takav je srpski narod. Vlada Republike Srbije je ozbiljna država. Država Srbija poštuje svoje međunarodne obaveze i zato, kada međunarodna zajednica s pravom od nas očekuje da poštujemo Briselski sporazum, tako sa još većim pravom može od nas da očekuje da poštujemo i čuvamo i Dejtonski sporazum i sve ono što je Dejtonski sporazum predvideo, kakvu organizaciju je uveo. Vlada Republike Srbije predstavlja ozbiljnu državu koja poštuje teritorijalni integritet i suverenitet svakog svog suseda i baš zato što poštuje Bosnu i Hercegovinu, zato čuva i voli Republiku Srpsku. Kada god nam kažete s punim pravom da poštujemo svaku svoju međunarodnu obavezu, nemojte zaboraviti da ćemo se tih reči čvrsto držati i da ćemo baš zato poštovati Dejtonski sporazum i Republiku Srpsku u okviru Bosne i Hercegovine onako kako je predvideo. Kao što ne damo da se menja istorija, tako ne damo ni da se menja budućnost. Ne bez srpskog naroda. Ne bez Srbije. Srbija voli svoju Republiku Srpsku. Srbija je tu da pomogne, da zaštiti. Srbija je tu. Borba koju je ovaj narod vodio nije bila borba nekakvih ljudi koji se nisu rodili ovde, koji nisu trajali ovde, čiji sinovi i unuci danas ne žive ovde. Borba srpskog naroda je bila da ostane, da opstane, da pretekne. Ostao je, opstao je, pretekao je. I Srbija je tu.
poštujemo Bosnu i Hercegovinu, volimo Republiku Srpsku. 22 godine je prošlo, još su nam grobovi neokajani, još jame se nisu zatvorile. Kaže molitva u poslednjem otadžbinskom ratu, da bude poslednji. Mirno spavajte, braćo moje.